Kada je otac Marko Cindrić tog 25. marta došao po svog sina, shvatio je da ga u vrtiću nema. Strah i panika trajali su dok dete na sreću ubrzo nije pronašao u obližnjoj prodavnici sa bakom koja ga je pokupila. E sada, to bakom je pod znacima navoda. Zašto? Zato što to nije bila njegova baka. Marko Cindrić je sa nama ovoga jutra. Dakle, odlazite u vrtić po dete i vama kažu pa baka ga je odvela. Šta? O čemu razmišljate u tom trenutku? Pa, tog momenta mi je svašta prošlo kroz glavu, to vam ne mogu, kako bih rekao, objasniti. Međutim, ja pitam ponovo, rekao, jeste sigurni? Kažu da. Rekao, su spominjali nešto, gde su otišli, šta, kako? Kažu, otišli su u Gomeks. To je prodavnica preko puta vrtića. Ja strčim preko do Gomeksa da ga vidim, obilazim oko izloga da vidim, jel tamo, nisam ga vidio tog istog momenta, ali sam ga kroz par sekundi video. I međutim, iza njega je bila neka baka, meni nepoznata. Njemu da poznate ili ne, to ja ne znam, to znaju žena moja i ostali vaspitači. Ja dolazim samo po njega oko 6 sati, ja ranije ne mogu zbog toga što radim, razumete. I onda kad sam ga ugledao, onda mi je bilo mnogo lakše, a sad za dalje ne znam šta vas još interesuje. Marko, kažite nam šta su vam rekli u vrtiću? Pretpostavljam da ste tražili odgovor kako je moguće da dete bude predato nekom ko nije njegova najbliži rod. Bez ikakve provere, da. Ja znam da iz svog iskustva... Meni su rekli da je to mamina mama. Da, mi moramo da naglasimo... Samo da završim. Kao roditelj uvek damo ovlašćenje onom ko može da pokupi dete umjesto nas. Kako je moguće da su oni dali... Nisu javili. Da. Nisu nas zvali ni ženu moju, ni mene. Da li ta osoba može da pokupi naše dete? Prosto nisu zvali, zašto ne znam, ali nisu. Pa su vam dali objašnjenje? Pretpostavljam da ste tražili odgovor kako je to moguće. Ja sam pitao, rekao, zbog čega ste, kaže, to je mamina mama. I ja posle pričam sa ženom mojom, to jeste mamina mama, ali nekog drugog deteta, ne bi sad da ga imenujem. Da, ne, okej, nečija baka sigurno jeste. Do zabune. Da, do zabune velike došlo. Nečija baka sigurno jeste i očigledno je došlo do zamene. Vi saznate tu da dete nije u vrtiću, da je otišlo sa, pod znacima navoda, bakom. Šta se onda dešava? Šta je prvo što radite? Zovete policiju ili kako počinje potraga? Pa potraga, nisam znao policiju, pošto sam pitao, rekao, čemu su pričali, šta je bilo, gde su otišli, a znate, kažu, spominjali su Gomeks. I kad sam otišao preko, kad sam ih video, onda mi je bilo, ono, pala mi fruška gora sa srca, razumete. I onda smo se vratili ponovo u vrtić, ja sam pitao čemu se radi, u čega ste ga predali, tačno šta su mi rekli, ne znam. I onda sam ga spakovao u kola, kao i svaki put, oko 6 sati, i u to vrijeme suprugu na posao, ona nije bila kući, ne znam ko je komentarisao ovaj debila, nije bila kući, otišao sam po nju i vratili smo se kući i onda me počela jako velika frka, kako bih vam rekao, pa sam onda išao u policiju, pa kod lekara i tako dalje i tako dalje. I kakvi su sledeći koraci, pardon, hoćete li preduzeti nešto, hoćete li možda tužiti vrtić? Pa ispisali smo ga iz vrtića, upisali smo ga u drugi vrtić. Kako bih vam rekao, jedna poruka za roditelje, bukvalno morate paziti kad dete upisujete i svaki dan šta se dešava, prosto ne znam šta bih rekao, ali stvarno morate paziti i ovake stvari ne smijem da se dogode nikad nikom. Prosto ne bih poželeo nikad nikom u životu. To sigurno, Marko, i samo još jedno pitanje za kraj. Da li je dete predala vaspitačica grupe u koje dete ide? Njegova vaspitačica, da li ga je ona predala baki ili opet neka druga vaspitačica? Pa tog momenta su bile dve. Ja sad ne znam koja ga je, mislim da su obe odjednom, ako sam razumeo dobro. Pitale su, hoćete da vam pomognemo, da vam ga spakujemo, i ta baka je rekla da. To sam čuo posle iz priče. I one su pomogle, sad da li su obe ili samo jedna, to ja sad tačno ne mogu da kažem, da tvrdim, ali tako je bilo. A šta je vama baka rekla? Baka, pod znacima navoda baka. Pa izvinila mi se. Da, kad sam ušao u prodavnicu, izvinula mi se. Rekla, ja izvinite, molim vas. Nisam sa šta je bilo dalje. Ali posle koliko ste našli svoje dete? Koliko je vremena prošlo dok
Niste shvatili gde se nalazi. Vama je sigurno bilo par minuta, možda 5-6 minuta. Da, možda 5-6 minuta otprilike. Ne više od toga. Da, a dete kako je reagovalo? Pa nije ništa, nije ništa burno reagovalo, pošto nije znamo o čemu se radi, razumete? Mislim, on je još mali, kako bih rekao, 4 godine. Jasno. Ne znam, on još nije svetan skroz svega situacije. Važno je da je sve završeno kako treba. Hvala, Marko, što ste podelili ovu priču sa nama. Oprezno, dakle, kad birate vrtić. Hvala mnogo, Marko. Da. Hvala. Ništa, svako dobro, zdravo. Prijatno.